on... A meni skira je ona... zajebote. A ne se, skira se. I Vesna, kako god što god, god vrata, nervira, iritira ljude, razumeš tu, ona da... I onda vidiš odjednom... Ona ima svoju priču. I ona je tu baš zato što ona... je tu zato što je to i zato što će tako i zato što ona treba tu. Čekaj, ja mi daj objašnjenje, zašto mi se da iritira? Pa drska si, ono, uvek u voliš da svađaš. Pa u svakom, voliš da svađaš. Mnogo. Ja da se svađam. A non stop se svađaš? Nije, znaš da. Znaš ko ne voli da se svađa? Krene svađa i učutiš i staneš i okreneš. Ne mogu ja da učutim. Eto, ako mene neko napada, no, i neću učutim. Prirodno to, znaš. Prvo, ja nisam ponjava. Drugo, ja ne moram nikome da se šlihtam. Aman. Alo. Voliš da se svađa? Bile. Ne volim, ja volim samo da vratim lopticu, bre, vrate. Ma nije to loptica. Ma ne može, bre, svako da mi uputi lopticu. Prosto ne dam. Ali voliš. A ja ću odčutati kome ja hoću i koga zavređujem da je vredan da odčutim. Ti se samo svađaš, brate. Ne, ja samo vraćam loptice. I nikad ti nikog nisi napao? Ne. Nisi videla, Vesna, šta si radio? A šta sam? Ajde, daj jedan primjer. E, nemoj čaša tu. Nemoj to. Nemoj ovo. E, mala čutiti. E, čutiti. E, čutiti. Čutiti. Znaš ti koliko to nervira? Kome čuti ti, bre? Samo pričaš. Ja samo žvaćaš čoveče. Zato sam pobegla do dole. Ja, pa dobro, bežim ja od tebe i ti od mene. Ja ne mogu... Alo, tebe budem alo, pa ne mogu da pratim sastanak kako ti žvaćaš. Pa naravno, jer ti nemaš šta pametno da kažeš. Razumeš? Pa ne kažem, ja pričam gazda, jebote. Ali ja pričam, znači, u ime nekih ljudi, jer ti nemaš šta pametno da kažeš. Ma ti žvaćaš međusobno, bre, čoveče. Ali nemaš pametno šta da kažeš. Ti ja nema, ti imaš. Stvarno nemaš. Alo, sine, obriši sline, bre. Je. Šta si u životu stvorio, pa ti kažem, da li možeš da pričaš sam? Više nego ti za ceo tvoje život. Ajde se kladimo. Ajde da se kladimo šta hoćeš. Znači, ajde da se kladimo. Ajde, znači, pitaj u gradu Beogradu šta znači ime Vesna Rivas, a ja ću pitati šta je stvorio. Šta hoćeš? Šta, bre, osim pesama, pisanija, bre, pritam te, tvoj rad da je u nešto pretočen. Moj rad? U zasađeno drvo. Da. U stvoreno bilo šta. Da. Šta si stvorio? Mnogo imam, ono što ti nemaš ništa. Pa šta si ti stvorio? Ti jedino što imaš ovde je tvoja priča. Ne ovde, bre, šta je tvoje? Šta si ti stvorio u životu? Čekaj, samo... Šta je ime ša stvorilo u životu? Veliko od svog rada? Veliko ime. Hit ni jedan nemaš koji ša ima, to je prvo. Ne, čekaj. Ma čekaj, bre. Čekaj. Alo. Toliko pesama imaš u životu, a ja te prijebem jednom pesom. A ti mučiš, ma čekaj, šta ti stvorio ljubavi u životu, bre? Sve, sve. Šta, živiš još uvek kod mame i tate, jebote, ili kao podstanar i ti meni pričaš mame, nešto, tate, bravo, bre. Mame, tate, podstanar, imam svoj stan. Živim sam, 16 godina već. 16 godina? Izdržavam celu porodicu. Ko ti kupio stan? Ja plaćam sve, da. Kupio sam i plaću, čekaj. Čekaj, kupio sam i plaću, čekaj. Ne kažem. Na šta mi je briga? Da ti kažem. Piljanku se molim. Sačekaj, sad ću ti kažem šta mi je briga. Kupio sam šta hoćeš. Glupa ti mama, a ja nisam, bre. Pišem tebi usta ta tvoja balava, odvratna. I ja tebi, uši, oči, usta, bre. Mamu ne spomeni. Jel si ti ološ jedan raspali? Ne može da pričate gluposti. Govnaro, prljava. Evri ti! Prljava, debela. Jel hoćeš da se kazne sad? Ne mogu me kazne, nisam ja psovao ni majku ni ništa. Slinu, ona je spominjala majku. Pa psovao si mi mamu. I ja sam spomenuo tvoju mamu. Ja tvoju mamu spomenuo. Čekaj, Darija. Ja tvoju mamu nisam spomenuo. Sluše kompleksu, bre. Čekaj, samo sekund. Glupačo, ja tvoju mamu nisam spomenuo. Ti si rekla glupa ti mama, ja sam rekao da si glupa. A ti si rekla glupa mi mama. A ja te čuvam ko oči. Presto, tvoju mamu mogu da se sporazumim nego s tobom, jebote. Ti alo, tvoju. To sam ti, ne. Ja neću ko ljuba da ti pretim ništa, razumiš? I to da ne bi išao izolaciju. Šta im pretiš? Ti si golo govno jedno. Odvratno, debelo, ružno, golo, govno, smrdljivo, glupača, sa kikicama, 43 godine izgledaš, ko 70 godina da imaš, izakana, istrušena, isprskana, babuskjera. Ti ne možeš nikakim ovde da staneš na crtu jer si najmanje, ovolicki si. Babuskjera, prljava, glupa, odvratna. Mrva, iskompleksirano govno koje ideš pričaš ukol kako su sve ribe ovde zaljubljene u tebe. Pa jesu, što si ljubomorna, šta? Ko je me zaljubljen? Darija si zaljubljen u njega. Pa vidiš? Šta me pitate to? Pa zato što on to izjavljuje, su sve ovde žene. Ne, on to ne izjavljuje, on to ne izjavljuje. Da, on je izjavio to. On je to izjavio da su sve žene ovde zaljubljene. God su se zaljubljene u ša? Jesi. Jesi? Jesi ti, Zorica, zaljubljene u ša? Stoka jedna odvratna.
Jesi zaljubljen u Šanka? Šta je tako dobar momak? On je fantastičan momak. Šta nemoj, vidiš da je stoka. Da, mnogo iskren i mnogo srčan. Počeš me na mog Stefana, bre, nisi normalan, smiri se, brate. Smoli nam je Kevu. A vidit ćemo. Ma daj, bre, jebi se, bre. Ne, ne, to moja mama Ljine, opusti se ti uživaj. Mama, izvini. Izvini, mama Ša. Iskreno ovako. Stoka je. Izvini, mama Ša. Nemoj, sine, ti možeš znaš da budeš... Ti možeš njoj biti sin, ona ima sina. Ne mogu ja njoj sin ovako iz stoki, ne mogu da bude ovaj bovno. Ne mogu ja smrdljivo bovno kona da bude. Znam, ali nemoj da se svađaju. Ne mogu da budem od govneta jednog najsmrdljivijeg sin. Ne mogu od stoke odvratne ove pipi duge čarape da budem, brate, sin, razumeš? Šta ti? Ne može, sin. Ti vidiš koliko si ti prostavljene. Sisi kurac, eto. Sisi ga ti, maco. Maco. Pa ti se pokazuješ samo svoju prostotu. Vidiš. Svoj prostaklik. Dobro, popišu ga jedno odvratno. Slavice, molim te, stani. Popišu ga odvratno. Slavice, molim te. A zašto ga vi dalje izazivate? Zato što je to njena uloga ovde, zato što je ona govno jedno odvratno. Prost. Ti si govno jedno najobičnije. Ti si jedna nula. Nula, u svakom smislu. Poležeš mi nulu. Vesna polaga, mate. Nula, bre. Pa zamisli kad nula povileni krompirić jedan i počne nešto da drvi jebati. Krompirić? Krompirić jebati. Ajde, idi zapere se, molim te, smrdiš dok. Krompirić. Popišu ga. Ne sam znala da me njuškaš noću jebati. Tebe da njuškam, ne nego se osjeća kroz celo sobu.